ono što se dogodilo te noći je nešto što nikada ne mogu zaboraviti. Ubeđuju me da postoji racionalno, naučno objašnjenje, ali nešto mi govori da nije tako jednostavno. Može li se naš um tako poigrati sa nama pa da nam ono što nije stvarnost predstavi da izgleda stvarnije od stvarnosti? Ali bit će vam jasnije kada završim priču. Dođi. Ovdje sam. Zovem se Milan i uprkos svemu što mi govore, žalim što tu noć nisam bio malo, pa da kažem, pametniji. Supruga Ivona i ja smo pre par godina kupili vikendicu na nekih 30 km od grada. Ništa posebno. Mala kuća od bukvalno 40 kvadrata, na brdu. Veliko dvorište u kojem su već ranije zasađene trešnje, višnje, kajsije, jagode i kruške. Kuća sa malom terasom, koliko da mogu 3 stolice i 100 da stanu. A sa brda, sa terase zapravo, vidi se cijelo mesto. Nekoliko kuća ima kako se krene dole ka putu, a svi ti ljudi posjeduju bašte ili polja na kojima su zasadili detelinu, kukuruz, pšenicu ili nešto četvrto. Nema mnogo naroda, automobili slabo prolaze, ljudi su tihi, niko se ni sa kim ne svađa i niko nigde ne žuri. Svaki put se oduševim kada dođem tu. Prija mi tišina, muka mi od jurnjave buke i haosa. Naše dvorište je odmah do asfaltiranog puta. Levo se ide gore, još ka brdu na vrh, a desno je zapravo silazak, spuštanje do sporednog puta koji nas potom vodi na glavni i tako dalje. Najbliži komšija nam je Boban. Njegova kuća nalazi se desno, preko puta nas, ali nekih 50 metara gore, još ka brdu. A Boban, on je sjajan čovjek. Kada smo uzeli kuću i došli da je sređujemo, on je svratio do nas. Predstavio se, poneo flašu domaće rakije, ponudio svoju pomoć za tad, ali i za u buduće. Na Ivonu i mene to je ostavilo veliki utisak. Nismo navikli. U gradu ti se neko obrati samo u saobraćaju i to da te opsuje i pozdravi familiju. Vremenom smo postali i drugari, mogu reći. Kad god dođemo, družimo se, roštiljamo i skladni smo. Nikada nesporazuma među nama nije bilo. Bobanu je majka umrla, odavno, ali mu je otac živ. Stevan. O njemu se u ovoj priči radi. On je nekada bio važan štih u velikoj fabrici namenske industrije. Već je 20 godina u penziji. Godine radnog veka je proveo radeći u Iraku i stekao je toliko da imaju velelepnu kuću. Najlepša kuća u kraju. Na sve to, za tu kuću je Stevan uzeo kredit u oči raspada Jugoslavije, pa inflacija potom pojela kredit. Znate već, nije inflacija baš svima donela samo nevolje. Kako bilo? To leto smo uzeli odmor i došli da budemo 10 dana do 2 nedelje u vikendici. Raspakovali smo se, skuvali kafu, seli na terasu, kad eto ti Bobana. O, gdje si Boki? E Milane, stigli ste. Jesmo, evo, malo pre, jeste li za kafu? Neću, hvala, žurim. Nego, hoću nešto da te pitam. Reci slobodno. Koliko dugo ostajete ovdje? Pa najmanje nedjelju dana, ja se nadam i cele dve. Zašto pitaš? Ujutru krećem na Srebrno jezero s Aleksandrom i decom. Idemo na par dana, do 5 najviše, da promenimo malo sredinu. Pa mi treba usluga od tebe. Kaži. Moj Stevan ostaje kući. Sestra je rekla da će dolaziti da ga obiđe, ali nema od tog posla ništa. Ona je stalno u gužvi. Jel možeš nekad, kad stigneš preko dana, samo da odeš do njega da vidiš jel dobro. Pitaj ga pro forme da li mu treba nešto. Mogu naravno. Šta je sa tvojim ocem, sa Stevanom? Od kada njemu treba da ga neko obilazi? Ma, postaje dementan. Zapravo gubi se. Al samo povremeno. Mator je on, već 89 ima. Uhvatio sam ga jednom kako priča sam sa sobom, kao da je neko pored njega. Eto, čisto da ga obiđeš. Zvaću ga preko dana po nekoliko puta, ali da on zna da će neko otvoriti kapiju.
Pitao bih Ljubomira da ga obiđe. On je to do sada radio, ali otišao u Grčku. Sada su svi na odmori. Šta da radi? Nije problem, hoću, naravno. Opusti se. Hvala ti, druže. I molim te, nemoj da dozvoliš da te davi. On traži žrtvu da priča i da ponavlja iste stvari 1000 puta. Samo ga pitaj, da li je uzeo lekove za srce i pritisak i sklanja se. Ako sedneš, neka ti je Bog u pomoći. Ajde bre, pa nije tvoj Stevan tako strašan. Ne znaš ti Stevana, taj ti je bio premazan svim bojama. Smekšao je posljednjih godina. Nego da ne zaboravim, dao sam mu tvoj broj, ako negde zapne da može da te pozove. Imaš moj fiksni. Ako ga vidiš na ekranu, Stevan je. E sad, upamtite moju posljednju rečenicu. Nije tvoj Stevan tako strašan. Vidjet ćemo. U dvorištu imaju pored velike još jednu malu kuću. Nju su zvali Niša. To je zapravo kuća sa jednim odeljenjem od 10 kvadrata, a koliko znam, Stevan je tu spavao, poput letnje kujne. U njoj krevet, mala sudopera i televizor. Ništa više. Ujutro je Boban otputovao sa Aleksandrom i decom. Javio mi se pre nego što su krenuli. Prva 2 dana sam dolazio po 2 puta. Pre podne i posle podne. Išao sam da obiđem Stevana. Sedeo je u hladovini, odmarao, čitao novine. Nije tu bilo ničeg neobičnog. Treći dan, pre podne sam otišao do grada i zadržao se. Kada sam se vratio i otišao do njega, bilo je oko 5 sati popodne. Ležao je u letnjoj kujni. Ja ga pitam da li je dobro, je li sve u redu, a on odmahuje rukom, govoreći da jeste, da je samo loše spavao i da se osjeća umorni. A bilo je toplo, zapravo pretoplo. Pomislio sam, moguće je da mu ne odgovara vrućina, a i celo to popodne je bilo baš nekako teško. Nebo puno crnih oblaka, kao da će neki jad da udari, ali nikako. Kasnije poče i vetar da duva. Vruć vetar. Uveče smo Ivona i ja sedeli na terasi i posmatrali sevanje neba. Čulo se kako grmi, a i nekako je bilo neobično lepo, moram priznati, barem za mene. Naročito kada je negde oko 9 sati nestalo struje. Pogledam niz brdo, svuda mrak. Nisam u tom trenu znao šta je u pitanju, ali kasnije se ispostavilo da je bio kvar na nekoj od trafostanica. Htedog da pozovem čika Stevana, da ga pitam da li je dobro, jel se snalazi u mraku, ali prvo, ne znam da li je zaspao pa da ga ne budim, a drugo, kako bi se javio s obzirom da nema struje. Nije baš da znam da li me bežični telefon ili klasični stari na okretan. Sedeo sam još nekih par minuta, kada sam čuo kako mi zvoni telefon. Ulazim u kuću da se javim i nisam ni stigao da vidim ko zove, telefon se ugasio. Prazna baterija. Samo što sad nemam kako da ga napunim. Razmišljam, šta ako je Stevan? Možda mu nešto treba, možda mu nije dobro, šta ako je pao u mraku pa mu treba pomoć? Pitanje po pitanje i nije mi bilo druge do da odem do njega i proverim. Još mi Ivona kaže, uzmi moj telefon pa ga pozovi, ali džaba kad ne znam broj na pamet. Mislim se, sad ću ja da prošetam i vraćam se za 10 minuta. Verovatno nije on, ali ajde, da ne brinem. Krenem gore, ka Bobanovoj kući, a ono mrak da ne može biti gušće. Samo kad nebo zasija od munja, kao da neko na blic upali svetlo, a potom ponovo nastane mrak. Dok sam stigao do dvorišta, već sam osjetio sitne kapi kiše na obrazu. Otvaram kapiju, a ona škripi tako da svako od ukućana može da čuje kada neko dolazi. Pogledam u veliku kuću, vrata zatvorena, ne vidim ni tračak svetla. Krenem ka letnjoj kujni, zaustavim se kod prozora i gledam unutra, ali ništa se ne vidi, mrtvi mrak. Čak ne vidim ni sveću da sija. Pokucam na prozor, pitam da li je tu, da li je budan, ali nema Stevana. Rekoh sebi da pokušam da otvorim vrata, pa ako su zaključana sigurno spava. Spustim ruku na bravu, a vrata se lagano. Ali ne vidim, unutra crno kao u bunaru. Zakoračim jednom nogom u kuću,
Kažem da sam ja, pitam da li spava, da li je tu, ali opet nema odgovora. Tad munja udari i uplaši me, moram priznati, ali nebo je zasijalo, pa mi se na tren ukazala prostorija, tu videh krevet prazan. Nema Stevana. Okrenem se ka dvorištu, stanem na prag i gledam u mrak oko sebe. Tada mi se učini kao da čujem neke teške korake. Levo od mene, na par metara, viknem: "Čika Stevane, jeste li to vi?" Ali tišina. Zatvorim vrata od letnje kujne i krenem ka velikoj kući, kada grom neko udari, zasija cijelo dvorište, a meni se tada učini, zapravo, bio sam ubeđen da vidim čoveka kako stoji kod ulaza u veliku kuću. Visok, suv, u beloj košulji i retke sede kose, baš kakav je Stevan bio. Bio sam ubeđen da je to on i javio sam se. Međutim, umjesto odgovora, čuo sam kako se vrata velike kuće otvaraju, a potom i zatvaraju. Prošlo mi je kroz glavu, šta da radim sa njim ako se sad izgubi? Nemam iskustva sa tim stvarima, kako da ga umirim? Šta ako me ne prepozna ili pomisli da sam neka opasnost? Nema struje, nemam telefon, mrkli mrak, ja ni lampu nisam poneo. Kako god, krenem lagano ka velikoj kući, kiša se pojačava, grmi i dalje, a jedva se diše. Sparina na maksimum. Otvaram vrata i ulazim u kuću, a unutra isto, mrkli mrak. Ne vidim prst pred okom, a ne sećam se rasporeda. Nekako idem korak po korak, mic po mic. Rukama napipavam zid, dok dozivam Stevana. Čeka Stevo, jeste li tu, Milan? Prvo što sam primetio kada sam zakoračio u kuću, jeste jedna bitna razlika, to je da je u odnosu na temperaturu s polja u kući ko u štenari. Naježio sam se nakon svega nekoliko sekundi. Idem lagano, da ne oborim i ne polupam nešto. Dozivam matorog Stevana, a najradije bih izašao i otišao kući, ali ne mogu. Sada sam već tu, a njega nema nigde. Možda mu se stvarno nešto dogodilo. Mada, video sam ga, ali opet nije mi ništa odgovorio. Uđoh u neku prostoriju, a tad nebom zasija munja i shvatim da je to dnevni borav. A onda čujem korake, kao da se neko lagano penje uz sam vrh stepenice. Ponovo ga dozivam, ali opet nema odgovora. Čujem korake iznad svoje glave na spratu, hodanje po laminatu. Krenem napred, ne bih li došao do stepenica i već pomalo iznerviran, proderem se. "Čika Stevane, Milan je komšija, javite mi se da znam gdje ste." Ali osim koraka, ništa drugo ne čujem. Napipam nekako rukohvat stepenica, zakoračim na prvi stepenik, kada učini mi se, zapravo osjećam kao da neko stoji na vrhu stepeništa i gleda u mene. Skoro sam siguran da se u onom mraku nazire bela košulja. Kažem: "Tu ste, pa za Boga zašto mi ne odgovarate? Treba li vam nešto, jeste li dobro?" Ali nakon sekunde ili dve tišine, čujem hrapavi stari glas: "Ovde sam, ovde sam." A potom i korake koji se udaljavaju od stepenice. Taj glas je ličio na njegov, ali bio je nekako drugačije. Krenem stepenicama ka gore, stignem do vrha i naiđem na hodnik. A u njemu tek mrkli mrak, jer nema ni jednog prozora. Opet rukom napipavam zid i moram priznati da sam se na momente osjećao kao da sam u potpunosti slep. Dozivam ga nekoliko puta, pitam ga gdje se nalazi, ali umjesto odgovora čini mi se kao da on mene doziva. Ili da mi se obraća. Nailazim na prva vrata u hodniku i čujem ujan, kao da vetar struje. Napipam kvaku, otvorim vrata i vidim širom otvoren prozor i belu zavesu koja se njiša na vetru dok kapljice kiše ulaze u prostoriju. Napravim nekoliko koraka da dođem do prozora i zatvorim ga, a tad čujem vrata. Snažno su se zatvorila sa mnom, presekao sam se, ali rezonovao sam da je to od vetra.
Zatvorio sam prozor i krenuo da izađem iz sobe, ali kada sam pokušao da otvorim vrata, bila su zaključena. Probam prvi, drugi put, a tada čujem smeh sa druge strane zida. Pokušavam da otvorim vrata, cimam, vučem, dozivam ga, ali on zvuči kao da se igra sa mnom. Nije mi bilo jasno. Moj otac je umro davno, majka je još živa i ne znam kako se uopšte ponašaju dementni ljudi, ali sam bio siguran da se ne igraju poput dece. Kako sam cimao vrata, čujem ključ kako pada na pod, sa moje strane u sobi, ispred mojih nogu. Sagnem se. Nađem ga, vratim u bravu i otključam. Može biti da su se sama zaključala kada su se zalupila. Pokušavao sam sam sebi da objasnim. Izlazim iz te sobe, već uplašen i malko više od toga nervozan. Nastavljam dalje ka hodniku, kad čujem munju i vidim na samom kraju sa leve strane na sekund svetlost. To znači da su ta vrata otvorena. I dalje držim ruku prislonjenu na zid, prilazim tim vratima i čujem šaputanje. Došao sam po tebe, Stevane. Znam da si me video. Ne znam šta si očekivao. Treba li ti da budeš na mom mjestu? Sada je vreme da stvari dođu na svoje. Lagano, nečujno koračam i pokušavam da razumem o čemu se radi. Prilazim vratima i čini mi se vidim kako neko sedi na krevetu. Uočavam belu košulju i obrise sede glave. Stanem ispred sobe i upitam, čika Stevane, jeste li to vi? On tada pogleda u mene, a vrata se samo od sebe zatvara. Zaletim se na vrata, pokušam da ih otvorim, ali bez uspeha. Samo čujem neko šaputanje unutra i smeh, ali vrata da otvorim ne mogu. Udaram, dozivam, cimam, ali ne. Odmaknem se par koraka, zaletim svom težinom na vrata i provam. Bukvalno sam pao na pod kako sam uleteo. Pridižem se, stajem pored kreveta i vidim da u njemu neko leži. Priđem i shvatim da je to čika Steva. Dozivam ga, drmam, ali on ni da mrm. Stavim prst na njegov vrat kako bi mu puls proverio, a tada shvatim da je on poprilično hladan. A puls ne osjećam. Tu se zaledim u sekundi, sedim nepomično dok mi brojne misli lete glavom. Razmišljam kako moram da zovem policiju, da javim Bobanu, a u mislima me prekine osjećaj jezde, osjećaj kao da je neko iza mene. Okrenem se, ali nikoga ne vidim. Krenem da se pridignem sa kreveta, a tada osjetim kako me je neko uhvatio za ruku ledenim dlanovima, povukao ka sebi u krevet i dreknuo: šta radiš ovde? Hoćeš i ti da pođeš sa nama? Samo sam na delić sekunde video kako Stevan sedi na krevetu i kezi mi se u lice. Srce mi je stišlo u pete i zakucalo se mi. Vrisnuo sam, skočio iz kreveta i trčeći po mrklom mraku izleteo iz sobe u nameri da pobegnem iz kuće. Trčao sam kroz hodnik, rukom dodirivajući zida kako sam jurio ni stepenice. Jedan stepenik sam promašio i strmoglavio se dole u prizid. A tu nastaje mrak. Nema ničeg. Sledeće što znam, to je da otvaram oči. Gledam ka plafonu kuće i vidim moju Ivonu koja mi govori da se ne pomera. Da će sve biti u redu. A desnu ruku i nogu ne mogu da pomerim od bola. Ubrzo se pojavila policija, ali i hitna pomoć koja me je strpala u kombi i odvela. Ne sećam se mnogo šta se dalje dešavalo jer su me rokali sedativima. Ali osim što sam polomio ruku i nogu, dogodilo se sledeće. Stevan, Bobanov otac, je umro to veče. Pre nego što sam ja uopšte došao u kuću, to su utvrdili. Bio sam kod njega negde oko 5 popodne da ga obiđem. A oni procenjuju da je umro negde oko 7, dakle 2 sata nakon toga. Srce, kako su rekli. Okupao se, legao gore u sobu, verovatno da mu bude prijatnije. I kako je zaspao, nije se probudio. Jedino,
legao je u beloj košulji, kao da je nešto osjećao. Pričao sam Ivoni da sam video čoveka kako korača kroz kuću, a liči na čika Stevana. Međutim, ona mi nije verala. Isto sam ponovio i Bobanu kada je došao u posetu. Ispričao sam mu šta se dogodilo i kako sam završio polomljen na dnu stepenica. Objasnio šta me je toliko uplašilo. On me je gledao, ćutao neko vreme, a potom pričao. Znaš, Bobane, ja sam mislio da je moj Stevan izlapeo. Nedeljama pre smrti pričao mi je kako njegov brat dolazi po njega. Čekaj, tvoj otac je imao brata? Jeste, Stefana. Njih dvojica su bili blizanci i ličili su kao jaje jajetu. Nisam znao, a šta se dogodilo sa njegovim bratom? Poginuo je pre više od 40 godina. Radili su zajedno u Iraku. Tamo se desila neka eksplozija i moj stric je izgubio život. Stevan je to baš teško podneo. On je zapravo trebao da bude u toj prostoriji sa njima, ali nije. Srećom. Mada nikada nije želeo da priča o tome, nije bilo šanse. U odsustvu mog oca, njegov brat Stefan je bio glavni. Njega su okrivili za havariju, kao ljudski faktor. Ali nije bilo nikakvog postupka, s obzirom da su svi u prostoriji bili mrtvi. Ti hoćeš da mi kažeš da je njegov odavno mrtvi brat stvarno došao po njega? Ne znam, prijatelju. Nečega višeg ima. Nikada nije bio čovjek koji se gubio, u posljednje vreme se stvarno ponašao kao da vidi nekog. Zapravo bio sam siguran da vidi Stefana. Mislio sam samo da je to, da se kraj bliži. I sam si rekao da si čuo kako neko šapuće, a i video si starca koji liči na mog oca. Ko će ga znati? Da je dočekao te godine, siguran sam da bi stric izgledao isto kao moj Stefan. Bio sam i više nego zbunjen, pa i uplašen. Kako su takve stvari uopšte moguće i da li su? Ljudi su me ubeđivali kako sam sve umislio dok sam bio u nesvesti, a kao plod velikih bolova koje sam trpeo. Ali to ne bi objasnilo kako sam i zašto pao ni stepenice, od čega sam to bežao. Ni dan danas mi nije jasno, a sve delovalo tako živo. Osetio sam ledenu ruku na svom zglobu, mogu da se zakunem. Još uvek se pitam, može li se naš um tako poigrati sa nama, pa da nam ono što nije stvarnost prestavi, da izgleda stvarnije od stvarnosti.